Some of my Lee's videos. Zaključno? Naravno zaključno. Gdje te drago? Da li je gospođa direktorka tu? Da, nije. Dobar dan. A gdje je? Ovo cijet na dan. Cijet dan? Da. A kako je to? Čuje se ključ kako se zapnuli. Ja sam pitala gdje je pravilno, rekao je, kad su nam gore na spratu. Ali na putu ka njima... Kako radno vreme će biti zaključeno? Čulo se zaključavanje. Pa gdje je taj direktor? Pa nije tu, šta ja sad vama da konkretno kažem? A kad će da bude? Ona nikad nije tu. Mi ćemo doći, mi smo dolazili, svaki dan nje nema. Sutra će tu biti, jel? Pa sutra bi trebalo. Da, deca u Pećincima su, kako se čini, postali nevine žrtve samo zbog toga što se lokalnim moćnicima ne sviđaju političko uverenje njihovih roditelja. Roditelji tvrde da su deca ostala bez mesta u vrtiću jer su članovi njihovih porodica simpatizeri ili članovi Demokratske stranke koji su učestvovali u nedavnim protestima poljoprivrednika. Koga krive za ovu situaciju i kako će se boriti da njihova deca imaju ista prava kao i ostali vršnjaci, otkriće nam ovog jutra Jelena Mihilović, jedna od majki iz Pećinaca. Jelena, dobro jutro, hvala vam što govorite za Probudi se. Evo, mi smo i vidjeli kad ste vi pokušali da uđete u vrtić. Da li ćete pokušati danas ponovo da ostavite svoje dete u vrtiću? Dobro jutro. Neću pokušati danas da ostavim svoje dete u vrtiću, jer to više nema smisla. Neću više moje dete da traumiram, neću da ponižam prvo ni te čistačice što stoje tamo na ulazu i što moraju meni da saopšte, izvini Jelena, ja vaše dete ne mogu da primim. Naša deca imaju prioritete nad ostalom decom, jer su u tom kolektivu bili od jaslica. Ja ne znam zašto je napravljena ova lista čekanja. Napravljena je isključivo zbog toga što smo mi, što je to hir jednog moćnika, to je hir Lukija Pantića, koji je mislio će se ovo sve zataškati, da će biti na lokalnom nivou rekla kazala i onda je proredio gnev majki. Hajde da nam kažete za početak evo razgovora koliko je dece obuhvaćeno takvom odlukom, odnosno koliko roditelja se nosi s istim problemom s kojim se nosite i vi? Vidite, ja i Jelena Mažić smo izašle u javnost. Ima puno dece, neću da pričam o deci kojim roditeljima prete, koji ne smeju da se pojave u javnost. Pojavila se Dragana Adamić, da je isto njenom detetu to urađeno, pojavit će se još puno majke. Ova tema ne sme da se zaustavi. I ova tema ne sme da prestane se priča. Mi ćemo danas će biti to, pošto naše institucije uopšte niko se nije oglasio, danas će to biti na UNICEF-u izneto, tražit ćemo svoja prava, svoja ljudska prava u svim institucijama. Znači, obavešteni su ambasador, obaveštena je ambasadorka Velike Britanije koja ne može da veruje šta se dešava u Pećincima. Da, vi ste rekli kako, ja sam i u najavi pročitao, kako verujete da su politički razlozi koji stoje iz ove činjenice da je deci zabranjeno pohađanje vrtića. Zbog čega tako mislite i šta ste, odnosno koje ste to poteze ranije pravili koji verujete da su zasmetali lokalnim moćnicima? Ja lično nisam pravila poteze, pravio je moj muž i dever od Jelene Mažić. Oni su aktivni članovi Demokratske stranke, učesnici u poljoprivrednim protestima. Oni su ljudi koji se bore za svoja prava i koji neće da žmure na ovu nepravdu koja se dešava ovdje u ovoj opštini. Koji pričaju javno o tome. Naša deca su diskriminisana, naša deca su obeležena, naša deca su stavljena na listu čekanja koja po zakonu nemaju pravo da budu na listi čekanja ili imaju prioritet nad ostalom decom. Ovdje su prekršena ljudska prava, ovdje su prekršena dečija, prvo dečija prava. Ne možete vi, ako samo jednom detetu prekršite pravo u ovoj Srbiji, to se smatra da su sva dečija prava prekršena.
Da. Roditelji su imenovali poverenika Srpske napredne stranke za Pećince, Milorada Pantića Lukija, kao odgovornog za celu ovu situaciju. On se, međutim, još uvek nije oglašavao ovim povodom. Kako ste došli do njegovog imena i zašto tvrdite da on stoji iza neupisivanja vaše dece u vrtić? On stoji iza svega u ovoj opštini. On se sve pita, gde je direktorica Anita Vulčevski, zašto se nije oglasila? Znači, toliko je dana prozivamo po medijima. Zašto se nije oglasila? Ona je nestala sa lice zemlje, nema je nigde. Znači, Milorad Pantić u ovoj opštini odlučuje o svemu. I sad je udario na našu decu. Pa na decu vam ne damo. Pogrešio. Ovo mu je bilo najveća pogreška što je udario na našu decu. Neću dati ni na jedno dete, jer sva deca imaju pravo da idu u vrtić. Kakve epidemiološke mere, kakve gluposti, kako predsednik opštine kaže zbog epidemioloških mera ima za svo deću u vrtiću mesta. Pa kako možete da lažete? Znači, naša deca imaju prioritet po zakonu, jer su u toj ustanovi proveli vreme od jaslica. Moje dete sad je u stariju grupu. To je nedopustivo da se tako nešto. Kako da objasnimo deci? Evo imate, pozovite pravnike, pozovite psihologa, neko objasne kako će mi našoj deci da objasnimo da oni ne mogu da idu u vrtić. Da. Javnosti se obratio i predsednik opštine Pećinci Siniša Đokić. On je rekao kako su aktivisti Demokratske stranke upali u vrtić. Da li je predsednik, odnosno šta je on mislio po tim, kako vi komentarišete ovu njegovu izjavu i šta se to desilo pa je on ovako odreagovao? U vrticu ušli isključivo roditelji. Isključivo roditelji i N1 televizija. Mi nismo ugrozili niti tu decu, niti smo bili u delu gde su deca. Mi smo samo tražili odgovore od direktorke koja se sakrila i koja nema nigde. Ja ne znam, moramo oći u policiju da pitamo gde je direktorka kad je nema nigde. Ona se ne pojavlja na poslu. Da, zbog čega mislite da vam se ne obraća? Da li mislite da... Da, bukvalno, eto, zbog čega mislite da izbjegava bilo kakvu konfrontaciju sa vama? Pa čekajte, ako neko govori istinu, zašto bi se skrivao? Zašto bi se ja skrivala? Pa ja imam, evo, ja pozivam na duel, kogod hoće sa mnom da izađe iz tog vrtića, iz opštine, iz celih Pećinaca, nek dođe, nek izađe sa mnom, ajde, možemo da se, koji god hoćete televiziji i koji god hoćete, na kom god hoćete mesto, ja ću izaći lepo i sa njima ću razgovarati. Sa mnom niko bre neće da razgovara u ovoj opštini, sa nama niko neće da razgovara. Meni ljudi su počeli da se žale, e, ovaj mi preti, ovaj, pa ja se borim za svoje dete. U ovoj opštini niko nije imao pravo glasa, niko ne smije da se suprostavi. Mi smo se, majke, suprostavile. Poručujem nekom čoveku koji se zove Bađa, ne znam nikad ni koje ni šta, da ne prete više roditelji. Da. Ajde, kad ste već pomenuli i pretnje i ostale pritiske, jedna od majke je rekla za N1 da joj je traženo da glasa za Srpsku naprednu stranku. Koje su još te pojave koje su prisutne tu kod vas, sa kakvim se roditelji susreću, prosto sa čim ste sve imali vi iskustva da se susretnete? Ovde su roditelji prestrašeni, zastrašeni, ja ih sve pozivam. Ja znam puno slučajeva šta se ovde dešavalo, ne mogu da pričam, ne mogu te roditelje da izlažem opasnosti. Puno se roditelja boji, puno roditelja pređeno na najgnusnije i najgore načine. Prećeno je preko dece. Preko dece se ne preti. I pozivam sve majke, pozivam sve majke u Srbiji da se oslobode i da kažu ne može niko da vam decu dira. Ne može niko nikog na ovoj planeti da dira, ne vašu decu. Pošto se radi o deci, meni je ono možda najbitnije pitanje. Kako se cela ova situacija odrazila na vaše dete i na ostalo? Kako je vaše dete reagovalo kada je shvatilo da su mu vrata vrtića zatvorena? I koji su neki dalji koraci koje ćete preduzeti? Ja sam moje dete pripremila. Rekla sam, idemo u vrtić nešto da vidimo. Nađa, ako bude mogla da se igraš, ti ćeš ići sa svojim drugarima da se igraš. Ako ne budeš mogla, ti ćeš se vratiti kući s mamom i tatom. Ona dete shvata da se nešto dešava tu. Ona se igra sa svojim igračkama i kaže, kuca Luci je ispisana iz vrtića, ona ne može da ide u vrtić. Ali još nije svesna, najmala, još nije svesna stvarnost. Ona misli da je ona na raspustu. I ja sam joj to tako objasnila, jer ću se moje dete vratiti u vrtić, ona na to ima pravo. Imaju sva deca, pravo ne može neko da uskrati mom detetu pravo koje je išlo 3 godine
da ide u vrtić. Pa to bi bilo isto kao kad bi rekla, sad dete ide u prvi razred, nema mesta da se ide u drugi razred. Znaš što to liči? Da, apsolutno. Ne dovodi se uopšte u pitanje da li dete ima ili nema prava. Ne bi smelo da se dovodi u pitanje. Kažite mi kako sada ta situacija utiče na vaše svakodnevne obaveze? Kako se usklađujete sa poslom i čuvanjem deteta? Vidite, mi smo pod konstantnim stresom i pokušavam na sve načine da to dete što manje oseti. Kupujem je igračke, muž se više posvetio njoj, ja se više bavim novinarima, odgovaram na sva pitanja, na svaku televiziju, ko me pozove, u svaki program ću otići da izložim ovaj problem, jer neću da mi se neko sveti preko deteta. Ne možete da se svete preko deteta. Pa nije tačno da ja imam nešto protiv SNS stranke. Pa evo, u opštini Ruma, pohvala. Potom pa 15 km od nas dobile su deca besplatan vrtić, dobila su deca besplatne udžbenike, dobila su deca besplatni prevoz. Kako tamo niko nema problem, samo se ima u opštini Pećinci. Zato što jedan čovek se pita o svemu i on je umislio da je Bog ovde. I mislio je da niko nikad neće ništa ispričati o njemu. E pa hoćemo i pričat ćemo na sva zvona. I pričat ćemo svima. Ja ću u svojoj javnosti, zašto se uknjižava ljudima na zemlju? On radi najgore i najgnusnije stvari. Da. Jelena, hvala vam mnogo što ste se uključili i govorili za Probudi se. Mi ćemo pratiti definitivno razvoj situacije i ispratiti ćemo kako će se ona razrešiti. Ja se zaista iskreno nadam da će vaše dete i sva ostala deca uskoro opet moći da se igraju sa svojim vršnjacima u vrtiću, da će problemi za vas nestati. Hvala još jednom što ste govorili za Probudi se. Hvala i vama i nadam se da će neke institucije konačno da reaguju, da postoji neki zakon u ovoj zemlji. Pozivam i sve roditelje da se ne boje i da izađu i da kažu šta treba i da se nikad više ne boje. Da se više nijedan majka ne uplaši za svoje dete. Da, jeste, potrebno je skupiti hrabrost i izaći. Hvala vam još jednom i na toj hrabrosti koju pokazujete i borbi i naravno što ste sve ispričali ovo za nas i za naše gledalce. Jelena Mihajlović, majka jednog deteta iz Pećinaca koja je ostalo uskraćeno za vrtić, je govorila za Probudi se.